Ahme eshen esile, elema hašen ezil eleme. Slava tebi, Gospod Isuse, hvalimo te, slavimo te, Gospod Isuse, blagosiljamo te, Gospod Isuse, uzvisavamo te, Gospodare, Bože veliki i strašni. Nema svetokosti ti, Gospode, Gospode, u tvoje ruci je snaga, sile i veličanstvo. Svet, svet i pravedan je, Gospod Bog nad vojskama, Bog Izrilja. Hvala ti za milost tvoju, Care naš i Bože naš. Hvala ti što spašavaš ono što je izgubljeno, ono što je prezreno, ono što je odbačeno, Care, Bože, Gospode. U tvoje ruci je sila, snaga i veličanstvo. Hvala ti za tvoje lice, Care moj i Bože naš. Hvala ti, Gospod Isuse, što će žešeš i što će sateš u prokletu zemlju. I hvala ti što će uništiti tvoje neprijatelji, Care i Bože naš. Hvala ti što si sabrao ono kad što si pokupio, ono što je odbačeno, prezreno, izgubljeno. Ben esil elem ešen. Hvalimo ti i blagosiljamo te, Gospode. U tvoje ruci predajemo duh, dušu i telo. Da si blagosloven, Bože naš, Care naš, Gospodare naš. Samo tebi verujemo, Gospodare Isuse. Tebe hvalimo, Gospodare Isuse. Tebe uzvisavamo, Gospodare Isuse. Tebe volimo, Bože strašni. Amin. Haliluja. Ajdemo. Slava Isuse. Slava Gospodu Isuse. Moji dragi brate mladene, idemo Kolašanima, treća glava, život u Hristovom duhu. Prvi stih. Ako ste, dakle, vaskrsnuti sa Hristom, tražite ono što je gore, gde Hristo sedi s desne strane Božije. Hvala Isusu, će stanemo tu pa će pričati, malo pa će nastavimo ponovo. Kako peše reče, ako ste vaskrsnuti... Ako ste, dakle, vaskrsnuti sa Hristom, tražite ono što je gore, gde Hristo sedi s desne strane Božije. Hvala Gospodu Isusu. Da li sada ljudi traže ono što je gore? Hvala ti, Gospod Isuse, ne dosuđujemo, samo pričamo. Ljudi traže samo zemaljsko, ljudi misle samo na zemaljsko, ljudi žive po kontrolu ovog sveta, pod vazdušnu silu. Niti traže što je gore na nebo, niti ih interesuje što je nebo. Znači, ovde važi za ljudi koji su vaskrsli u Hristu, drugim rečima, koji su pod Božji promisao, već se nalaze na nebo. Tamo kaže da su oni vaskrsli, a nalaze se u telo. Drugim rečima, kod Boga je sve unapred. Pre nego da odemo na nebo, Bog zna koji su njegovi i svi koji su upisani u knjigu života Janjetu, oni su upisani pre postanka sveta. Može mi da puštamo filmovi, da slušamo tamo neke opičene balade. Mi smo odlučili, odlučuje Gospod Bog nad vojskama na koga se smiluje. Ja kaže tamo pismo, smilovaći se prema onom prema kome ima milosti. Kaže ovako Mojsiju govori, ponavlja se Novi Zavet. Smilovat ću se prema onom prema kome imam milosti, sažalit ću se prema onom prema kome imam sažaljenja. Prema tome ne zavisi onom koji hoće, onaj koji trče, nego milostivoga Boga. Znači osoba koja je spašena, osoba koja ima Isusa Hristusa, duh živog Boga, duh Hristov će ga primorava da misli o nebo, a ne od ove svete. Isus kada je došao na zemlju, slava ti Isuse, što je rekao? Moje carstvo nije s ovog sveta, sad lazi Isus Hristos da likvidira Sotona, on je već likvidiran na krsti, uništen. On je uništen, on je poražen, Isus ga zgazio, tamo lepo kaže da će ga zgazi na glavu, slava ti Isuse, on ga zgazio, on ga uništio i mi živimo u poraženo kraljestvo, slava ti Isuse. Ja nemam ni teologiju, nemam ni školu, ali znam i verujem da me Duh Sveti uči da mi živimo u poraženo kraljestvo koje je poraženo od strane Gospodara, Gospoda Isusa, i jedini koji može da nam dade život, da živimo efikasnim životom i da mislimo ne što je na ovaj svet, nego što je gore kod Boga, samo Duh živoga Boga. Haliluja. Hvala ti, Gospode, za ovaj citat, hvala ti za sveto pismo, hvala ti za tvoju reč, hvala ti što si umro na krstu za naše grehe i hvala ti što si vaskrsao za naše opravdanje. Bin me esele mene, i ovi znaci će prati, Gospode Isuse, ti si rekao, moćni, sveti, pravedni Gospodare, samo tebi verujemo, tebe hvalimo, tebe slavimo, tebe uzvisavamo, jer nažalost nije u katoličku crkvu istina, nije u nijednu dominaciju istina, i jedina istina je Isus i on ima moć da nam skine okove. Hvala ti, Gospode Isuse, blagosloven si, kad dođem u stari zavet, slava ti Isuse, duh Boži me vodi. Rava bludnica je spašena milošću Gospodnjom, isto se spašavamo i u Novi Zavet milošću Gospodnjom, isto i Avram poverava Bogu, uračuna mu se u pravednost, isto i mi verujemo Gospode Isus i njegova pravednost se pripisuje na nas i posle Bog
Duhom Svetim čini pozitivna dela, drugim rečima, dela Duha Svetoga. Kako može mi da činimo dela Duha Svetoga, kako možemo mi, kaže Sveto pismo, mislite ono što je gore. Pa kad će čovjek da misli ono što je gore, kad je čovjek rođen od Adama i misli ovo što je dole na svetsko. Slava ti Isuse, sad ima mnogo propovednici koji se pretvaraju kao da su oni rođeni od živoga Boga. Ponovo kažem i svedočim, svi ljudi koji se nalazu u dominacije i vide pastora da ne živi ili kako je Isus živio, drugim rečima, ne ispoveda evanđelje čisto, nego pravi filozofiju, jer se pojavili lažni duhovi ili duhovi koji imitiraju istinu, kao što ona isto išla po apostola Pavla, u lažnom duhu, a to je duh ne Hristov, i govorila, ovo su sluge svevišnjeg Boga. Mora da molimo Gospod Isusa da nam dade duha otkrivenje lažnih duhova. Znači da nam dade dar da otkrijemo ko je lažan duh. Jer se mnogi lažni proroci koji vidu u svet, lažni apostoli koji se pretvaraju da su oni Božji zaslanici ili Božje sluge ili Božji apostoli. Ja verujem samo u gospodara Isusa i verujem što je napisano u Sveto pismo i nije mi trebalo pomagalo, nije mi trebalo ni da ne zapisujem. Što mi da Gospod u srce, to ću da govorim. Ponovo kažem, izađite od ti i nemoj da verujete tim ljudima. Samo verujte u gospodara Isusa i izađite iz te njihove nabeđene dominacije i predajte život gospodaru Isusu. A što kaže ovdje pismo, da mislimo ono što je gore na nebo. Mi nikad ne možemo da mislimo dok ne uđe sila duha u nas. Drugim rečima, kad uđe Isus u nas i kad Isus preduzme naš život i kad budemo mrtvi u telo, da ne funkcioniše telo, na koji način, da telo čezne za svetsko, za elementi ovoga sveta, za uživanje, časkanje. A kad dođe gospodar Isus i kad uđe punina Duha Svetoga, da ćemo, budemo isto kao apostol Pavle, radovat ćemo se kad nam se dešavaju svakakve stvari. Zašto? Zato što je apostol Pavle bija prepostanga sveto preodređen da trpi za njegovo ime. Kaže tamo da je on odabrano oruđe da pretrpi za njegovo ime. Mi ne može pretrpiti za njegovo ime ako ne uđe Isus Hristos u nas. Isus Hristos, Gospod Bog nad vojskama, Božji sin, Alfa i Omega. Ja sam ga vidio, ja sam njegov svedok. Može sada satanisti svašta da priča da Isus to je izmišljeno, da on nije vaskrsao. Ja sam ga video vaskrsnog Isusa, uproslavljeno telo i pao sam do njegove noge. On je širok, dugačka kosa s njegovi oči, plamen obalio njegove noge. Vidio sam gospodara i svedočim da je živ. Nemoj da slušate lažnjaci da Isus nije vaskrsao. Isus je vaskrsao. Ja sam njegov svedok. Isus živ u večnosti. On je uvijek bio večan. A prvorođeni od mrtvi, zato što je on prvi dobio vaskrsenje, ali sve je to rađeno pod kontrolu živoga Boga. Jer Isus kaže ovako, ja imam moć. Isus kaže da ima moć da položi život, ima moć ponovo da vrati život. I da on je vaskrsenje i život. Držimo se njega, slavimo gospodara Isusa, uzdamo se u gospodara Isusa, ispovedamo gospodara Isusa. Ni jedna dominacija, ni jedan smrtan čovjek ne može da vam donese nauku, niti može da vas spasi niko. I pismo kaže, svi koji su upisani u knjigu života jagnjetovu, to su odabrani pre postanka sveta. Haliluja, blagosloven da si gospodare Isuse. Gdje smo stali? Prvo smo čitali... Da, moji dragi brate Mladene, idemo treća Kolašanima, život u Hristovom duhu. Dalje idemo. Treća glava, drugi stih. Mislite na ono što je gore, a ne što je na zemlji. Vi ste naime umrli i vaš život je sa Hristom u Bogu sakriven. Znači, vi ste umrli. Nešto će kaže, osoba kad primi Gospod Isusa, on ne živi po telo. Ne da mi da smo mi fizički umrli, nego mi doći kaže da smo mi, kako da kažem, spoljašnji čovjek je umrtven, a unutarnji je obnoven. To će kaže, vi ste umrli. Znači, kad dođe Isus u nas, naše telo nema funkciju više da ide po želje tela. To je to. Znači, kad umremo, na šta reč, umremo, ne živimo po telu. E, svako ko je živi po telu, umreće, kaže Sveto pismo. Drugim rečima, kad dođe Isus u nas, naš spoljašnji čovjek više nema funkciju na nas.
Kad dođe Gospod u nas, on nam daje prvo da živimo kako njegova volja, kako je Isus ugađao Ocu, jer on je jednoj Bogu, tako osoba koja primi Hrista, ona živi tim svetim životom kako je Isus žive, i Bog naređuje, budete sveti, ja sam ja svet. Čovjek ne može bude svet sam po sebi, čovjek ne može izgraditi spasenje sam po sebi, čovjek ne može bude spašen da ođe u bilo koju dominaciju i bilo koja crkva kaže kod nas je istina i mi će te spasimo, lažu. On ima svoje telesni zakoni, on ima svoje zakone koji su izmislili. Jedini koji može da dade život, to je naš gospodar Isus, ali pre toga mora da napravimo pokajanje kao David u Starim Zavetu. Očisti me, operi me, Gospode Bože, izmeni me, ukoreni me, izgradi me, učvrsti me. Znači, da nas on izgradi, da nas on ukoreni, tamo kaže u Novi Zavet, da odbacimo staru prirodu, znači Adamovu. Mi ne možemo odbacimo našu Adamovu prirodu nikada dok ne dođe Gospod u nas. Jedini koji može da usmrti naša telesna dela, da usmrti naše želje, naše navike, to može samo Isus Hristos, jer on nam je primjer kako je živeja. A da mi to glumiramo ili da praktikujemo u fizičko telo, da držimo kao što Isus žive, to ne možemo, onda smo legalisti. Samo može kad umre ovo želje tela, da zavlada Gospod Isus i da gospodar Isus duhom svojim obitava u nas i da mi ne živimo, da se prepustamo, da nas Bog vodi, da ne bude naša volja, nego njegova volja, i svaki dan govorimo, Gospode Bože, ti širi korak moj, kao što kaže David isto, ti širiš korak moj, ti si dobrotvo moj, ti si ograda moja, ti si štit moj, ti si spasenje moje. Znači da dozvolimo da Gospod živi kroz nas. Drugim rečima, da mi ne poduzimamo nikakve informacije. Ej, mi će uradimo ovo, mi će mu uradimo. Ne kažemo, Gospode Bože, ovaj dan ustaješ ujutro i kažeš, Gospode, ovaj dan posvećujem tebi, Gospode Bože, vodi me od ujutro. David kaže, ustaću rano i slabiću Boga. Zašto? Zato što mi spavamo, mi smo opušteni. Čim ustanemo, odmah tražimo da nas vodi ko? Gospodar Isus. A ako je on naš gospodar, ne samo rečima, ima ljudi kaže, Isus je moj gospodar, a živi po telo. Isus, gospodar Isus, ako živi u tebe, onda ti više ne živiš, nego živi neko drugi u tebe. Ko je to? Gospodar Isus. Ako on stvarao naš gospodar, onda mi činimo njegovu volju, kako, na koji način? Predajemo se Isusu. Čisto predanje Isusa, da kažeš, Gospode Isuse, ja ne mogu ništa, ali ja te tebe prijam u srci, ja verujem da ti živiš u mene i ti čini kako je tvoja volja. Svaki dan treba se čini volja Božja. Jer tamo kaže pismo Otkrivenje Jovanovo, svako će bude osuđen po delima što je radio za vreme svog života u telu. Da li zlo ili dobro? Zlo ne može da bude u čoveka koji je rođen od Boga. Ponovo kažem, zlo ne može da vlada u čoveka koji ima Boga živoga. Drugo je prosvećenje. Polako, polako te Bog. Jer seme Božje, kad dođe Bog u čoveka, ili kad dođe Isus u čoveka, mi smo do jučer bili Adamova priroda. Mi smo živjeli kako mi hoćemo. Kad dođe Gospod Isus u nas, on će polako da umrtvi Adamova dela. Jer zato kaže pismo, prvi Adam postane duša živo, a drugi Adam duh koji oživljava. Kad dođe drugi Adam u nas, on proizvodi njegov život u nas. Mi ne možemo to kao farisiji što su radili. Mi smo sinovi Božji, mi će držimo zakon. Zakon je sveti, pravedan, ponavljam i uvijek će ponavljam. Čovjek odbačen od Boga, čovjek koji ima Adamovu prirodu, ne postoji šanse da drži u potpunosti njegov zakon. Pa čak i ako se muči, ko što kaže Pavle, da držaja zakon bez premca. Kaže Pavle, kad je držaja zakon bez premca, to smatra sve za taštinu. Zašto? Zato što je to on činio. Zato treba da dozvolimo da Isus čini, da ne budemo pod proklestvo, jer naša dela, kudi kamo da su dobrali, potiču od nas. Od nas. Jer mi smo Adamova priroda koja je odvojena od Boga. I Bog nam opšteno uračunava ono što mi činimo, nego uračunava što čini Duh Sveti. Drugim rečima, Gospod Isus kaže da bez njega ništa ne može činimo. Kako možemo mi sada mislimo gore na nebo bez Isusa Hristusa? Da li može da mislimo mi gore na nebo kako je? Ne može. Može mi da se foliramo. Mi ne može, naše misli su fokusirane na ovaj svet. Mi živimo na svet opipljiv, mi živimo na svet koji je varljiv. Mi živimo na svet gde Satana svašta radi. Satana ne može da radi svašta, zato što ona radi samo dopuštenje. Dade mu se pušti u Trinje Jovanova. Dade mu se spušti vatru, ali dade mu se, Bog mu je dao. Amin.
I svi koji ne primi Isusa Hrista bit će likvidirani. Svi koji se uzme u neku dominaciju i misle da će taj crkva da ih spasi, oni su prokletstvo. I ni jedna dominacija i jedna crkva nema istinu. Jedina istina je u Isusa Hrista, sa punina božanstva i gospodara Isusa. Zašto ja naglasavam gospodara Isusa? Zato što sam ga vidio i što verujem da je on sila i snaga naša. Mi ako su daljimo njeg, ako verujemo nekog čovjeka, mi smo prokletnici i suzemo čovjeka. A svaki čovjek je laža, Bog je istina, jedina istina. Bilo ko na ovaj svijet da dođe da kaže da ima istinu, ja vi kažem, bežite od toga, laže. Ni jedan čovjek nema istinu, osim gospodara Isusa. Zašto to naglašavam? Zato što sam njega video, zato što se uzdam u njega, zato što vjerujem da me on mene otkupi. On je naš otkupitelj. Kako može crkva da te spasi? Slušaj, dođite u našu crkvu, mi imamo ljubav. Ljudi, kad vidite da ima ljubav, vi se naježite. Čovjek nema ljubav. Čovjek laže. Čovjek ima ljubav za sebe. Čovjek ima ljubav za svoju guzicu. Za svoju guzicu, za svoje telo, to je takav mi izraz, tačno to je. Čovjek voli samoga sebe. Čovjek, vidiš kad se Adam kad su udaljio od Boga, što je rekao? Pa žena me prevari, zašto krije sebe? A žena sad krije sebe, pa zmija me prevari, znači oni voli samo sebe. Jedino kad dođe punina božanstva, ta čovjek može čak da se za druga stara više nego za sebe. Slava ti Isuse. Ima u Sveto pismo, ima u Evanđelju, kaže starajte se za drugima više, stavljate na prvo mjesto drugoga. Ali kad će to čovjek da proizvodi? Nikad. Dok ne primi silu. I bit ćete moji svedoci. Kaže Gospod Isus kad dođe do... Kaže, u onaj dan saznaćemo. Šta ćemo da saznamo taj dan? To je punina kad dođe Duh Sveti. Kad dođe Gospod Isus, saznaćemo da je Isus gospodar nas, da je On Bog naš, da je On otkupitelj, da je On uništio Sotom, da je uništio sotonska dela. E sad, ako su uništena sotonska dela, pa zašto onda sad ljudi su plementi ili u vlasti Sotone? Pa zato što ne veruju što je učinio na krst. Isus je zgazio Sotonu, isto je uništio Sotonu, uništio poglavarstva, vlasti, sile, tame, sve jasnestija. Kad primimo gospoda Isusa, automatski primamo silu, ponovo ponavljam da razumete, kad primite Isusa Hrista, moja vara neki, kad primite Isusa Hrista, vi primate silu, autoritet, kao dete Bože, kao hrišćanin, da morate da se odupete na Sotonu, zato što koristite njegovo ime. Isus kaže, u ime moje izgonit ćete demone, govorit ćete novim jezicima, zmije će podižete, ako šta smrtno popujete, neće da vam naškodi, stavljat ćete ruke na bolesnike, oni će budi isciljeni. To Isus govori, ali to čovjek ne može proizvoditi, zato što on samo sluša. A jako je apostol da kaže ovako, sve me posjeća Bog. Oni slušav i samo su slušači. A zakon je ogledalo, kad se ogledaš na ogledalo, vidiš što ti fali, zakon te pokazuje to, to ti ne valja, zakon te samo pokazuje da si nešto štrokav, da si prljav, da si grešan, ali zakon ti ne dava spasenje, on ti samo oblikuje, to ne valja, to ne valja, to ne valja. I šta radi zakon? Zašto bi karite da ne valja zakon? Pa dobar je zakon. Dobar je zakon da te de uputi. Pa kad ti ovo ne valja, ovo ti ne valja, kad odiš neko lekara ne valja, ti bubrezi ne valja, što ti treba? Treba ti, šta, lekar, koji lekar treba? Isus. Zakon te vodi, kaže ti, ne valja to, ne ukradi, ne valja, ti sve živo radiš. Te te zakon vodi Hristu, zato tamo kaže, smo ljudi moji da razumijem, zakon je bio naš pedagog. Šta je pedagog? Vodite Hristu. I kad primiš gospoda Isusa, pa ti onda nesi oslobođen od zakona. Ti kad primiš Isusa Hristusa, Isus proizvodi kod tebe šta? Isto, ne kradi, ne varaj, ne poželi. Šta ti ispunjavaš kad primiš Isusa Hrista? Da li Isus došao da ukine ili da ispuni? Isus je došao samo da ispuni. Jer da nije došao gospod Isus, čovečanstvo je bilo u bulu, jer mi smo Božji neprijatelji. Mi ko za Adama smo Božji neprijatelji. Adam je okrenuo leđa na Boga, mi smo primili Adamovu prirodu. To drvo, na primjer, Adam, a mi smo grane, mi potičemo svi od Adama. I mi smo faktički Adamovo deca. Čim smo Adamovo deca, mi smo odvojeni od Boga. Ili Adam, što je Bog rekao na Adama kad se udalio od njega? De si? Bog ne zna gde je. Zašto? Dalje nismo od njega. Zato nam treba on, spasitelj. Nema, ponovo kažem, nikad nisam naglasio da može dominacija donese spasenje. Ni jedna dominacija ne može donese spasenje. Svaka čast koja je rođena od Boga. Koga Bog najviše ljubi? Ajde vidimo sada. Da li Bog voli ljudi onih koji čita Sveto pismo, koji ima samo pravednost? Fariseji su čitali Sveto pismo, fariseji su imali svoju samopravednost. Ali Bog ne voli samopravednost. Bog ne voli tamo da ima strogost tela. Bog želi predanje. Što je predanje?
predaje se Isusu Hristusu i kažeš: Gospode Isuse, ja sam grešan čovjek i meni treba spasite otkupitelj i njegova sveta krv te čisti od svih grehovi. Starozavjetnici su prinosili žrtve, simbolična slika za našeg Mesiju. Koga simboliše te žrtve? Mesija, otkupitelja, Hristos u prevodu na grčkom znači Mesija. Nama treba, šta je Mesija? Spasiti, otkupitelj. Toga otkupitelja koga nonstop naglašavam, ja sam ga lično vidio. Da li će mi vjeruje neki čovjek, mene to uopšte ne interesuje, jer ne živim za čovjeka, niti vjerujem u čovjeka, niti priznam ni jednu čovječju nauku. Jer čovječja nauka, sad ima dosta nauke, ali su čovječje nauke, nažalost, jedina istina ti je Isus, Gospod. I pismo kaže da je u njega sakrivena sva punina telesno. Znači, u njega je sakriveno sve blago mudrosti i znanja. Pa šta će ti onda čovjek i šta će ti ona dominacija, šta će ti Loredana, šta će ti ovija katolička crkva, šta će ti pravoslavna crkva, kad Isus kaže: dođite k meni, u meni je sva punina. U koga je punina? U koga je mudrost? U koga je život i ko može da uništi lance satanske koji smo vezani? Svi smo mi na neki način vezani. Svi smo mi na neki način zarobljeni. Svi smo mi na neki način robovi. Šta robujemo? Robujemo Sotoni nekontrolisano, nesvjesno. Sotona je bila do Boga i ubaca nam kod. Kako i na koji način? Zato što je to uradila preko Adama. I kad smo mi sada Adamo od desa, mi smo normalno od Adama svi. Od Adama smo nastali. A kad dođe Isus, mi više, zato kaže na novo rođenje. Prvi Adam posta duša živa, drugi Adam duh koji oživljava. Zato postajemo deca Božja, ali na koji način? Kad primimo Isusa Hrista, kad primimo duha živoga Boga i kad duh Božji uđe u nas i mi se predamo. Zato tam kaže: ne žalostite duha svetoga. Znači, postoji ljudi koji žaloste duha svetoga. Ako mi žalostimo duha svetoga, hvala Gospod što me Bog uči, danas je šabatni dan. Neko možda mrzi taj dan, ali Bog će mu platiti na dan suda. Ja verujem u njegov zakon, ja ljubim njegov zakon, ja veličam njegov zakon, ja kad veličam njegov zakon, ja veličam zakonodavca, sudiju Isusa, gospodara, slava Gospode. Njegov zakon je svet, njegov zakon je pravedan, a mi smo nepravedni. Jer i Adam se udaljio, mi smo nasledili to odmetništvo. Zato kaže da preko Isusa Hrista mi smo bili prvo Božji neprijatelji. Kako neprijatelji? Odvojeni od Boga. Svaki čovjek koji je odvojen od Boga, on je Božji neprijatelj. Jer ne živi živi duh u njega. Ako čovjek nema duha Hristovoga, onda će primiti duha Antihrista. Zato kaže: nemojte da verujete u njihove crkve, u njihove dominacije, nemojte da verujete na nikoga, na Vilima Brahama. No, kakva ona Lorendana, ona nema veze, neka glumica tamo, to nema veze. Kakva žena da ve krsti, kakva žena da propoveda, nemojte da verujete u nikoga. Osim Isusa Hristusa, jer Isus Hristus nikad nije rekao: idu u crkvu, nego kaže: dođite k meni. Isus vas poziva, gospodar vas poziva, ne dijete ponovno kod tija na beđeni apostoli Hrvatske, na beđeni učitelji, ko oni nešto znaju, oni ništa ne znaju. Pazi, ponovo kažem, čovjek ništa ne zna. Čovjek može 80-90% ponovo ponavljati da bi pričao od Isusa Hrista, a da bude u lažnom duhu ili da ima pogađački duh i da mu duh pogađački isformira. Drugim rečem, da mu citira sve to pismo i da ga odvaja od Boga i da on mnogo ljudi zavuče. I tamo kaže apostol Pavle: malo kvasca, Isus kaže isto, malo kvasu kiseli sve tešto. To su ljude vodeće ličnosti u crkvi koji su kvasac i ukiseli drugi ljudi. Znači, drugi ljudima, oni sa njinu nauku može da vas navuču pakao. Ponovo kaže: nemojte da verujete. U posljednje vreme Bog je rekao da će podigne 144.000, oni će bude mnogo jake za Boga i će slaviti Boga. Svi će oni da imaju Hrista. Hristov duh se uliva u njih i Hristov duh u svi. Na dan pedesetnice su svi primili, imali su ogeni jezici i u svima je, kaže Isus, kad odem gore, ovako kaže Isus, kad odem gore, poslaću vam duha. To je isto Isus. I Isus nije mogu fizičko telo obitavati u njih, ali duhom svojim on može obitavati u njih, kao što je bio u Mojsije. Kad je bio Mojsije, kaže: uzit ću tvojega duha, pa ću stavim na ovija drugi, kaže. I odat i modat počeš da prorokovako, jer Bog je uzeo duha od Mojsija i stavio u njih. Tako je Bog isto njegov duh izlio na dan pedesetnici. I kažem vam ponovo, svaka osoba koja ima duha živoga Boga, onda ona ima Isusa Hristusa. Je nemoguće
To je, to je spoj. Ne možete da kažeš imam nešto drugo. Ako imamo, ponovno ponavljam, ako imamo duha živoga Boga, onda imamo duha Hristovoga. Amin. Jer duh Hristov i duh Boži, to je isti duh. Nema sto duha. Sedam Boži duha, ali to je duh Boga živoga. I taj duh se deli. Jer tamo pismo Isus ne kaže, ovako kaže Isus. Na živom Samarijanku, Bog je duh. Bog je duh. I kad primiš duha Božja, primaš oca i sina. Primaš božanstvo. Po, drugim rečima, mi postajemo hram živoga Boga. Naša tela, to je milost Božja, da uđu u naša smrtna tela. U smrtna tela, raspadljiva tela, slaba tela. Tela slaba, nemoguće slaba tela. Bog ulazi u nas i postajemo hram živoga Boga. I zato kaže pismo, ne žalostite duha svetoga. Naše ponašanje, naše reakcije. Živimo u ovaj svet. Bog sve znaje. Bog naše slabosti znaje. Bog znaje kakvi su. Bog znaje da smo slabi. Bog znaje da smo nikaki. Bog znaje da naše misli luta. Bog znaje da mi volimo prokleti. Bog sve znaje. Mi s naše misli, s naše ponašanje može zbunimo Boga. I on je inteligentan, slava ti Isuse, on me uči, hvala Bogu, ja nemam teologiju. Znači, ja s moje ponašanje, kad neke informacije mi dolaze u glavu, ja ga ne mogu zbunim. Znaš što ga ne mogu zbunim? Pa te informacije on zna, ja će ga dobijem. E, Bog ne znaje. Pa kako me ne znaje? E, postaje ubica, pa ne postaje ubica sam po sebi. E, pa kaže, ja stvori ubicu. Pa ti ako ga stvori ubicu, on mora da bude ubica. Ja stvori pravednika, kako može bude čovjek pravedan? Čovjek ne može bude pravedan ako ne primi pravednika. Slava Isusu. Apostol Pavle kaže da je vidio pravednika. Koga vidio? Isusa Hristusa. Savle, Savle, zašto me goniš? Eto, znači Adamom priroda. Država je zakon bez premca. Slava ti Isusu, to je neshvatljivo. Ja sam zbunjen bio čovjek, telesno drži. To je bila muka, to neshvatljiva muka. Da čovjek drži zakon bez premca. I poslije kaže, sve smatram za štetu. Zašto za štetu? I šta će Adamom priroda? On je bio toliko ubeđen apostol Pavle da će ide u raj. Što on progoni hrićane, što on muči hrićane, što zostavlja hrićane. Više kakvi smo mi, pa ja znam što se radije. Sve najgore. Sada sam mislija da dovočeni. Viš koliko smo slabi. Viš koliko smo izgubljeni. Viš koliko smo zlutali. Viš kako smo ništavni. Ja sam pametan, ja sam inteligentan, ja sam školar, ja sam direktor. Ma kakav je direktor? Demoni. Demonski duh u njega damo dvoje direktor. Ili neko dete ide u školu, kaže sve mu ide od anđela. Od koga anđela mu ide u školu? Od koga anđela? Od normalnog sotolskog anđela. Ovo je napravio struju, ovo, ono, ono, pa tu se mislili demoni, ljudi. Ljudi ne živi sada, pogledajte, pali anđeli živi u njih, ljudi su pod kontrolu zle sile. Zašto ubistva, zašto ratovi, zašto došatavanje, zašto krađe, zašto voli ovaj svet? Pa zato što imaju duha ovog sveta, zato vam treba Gospod Isus da otkači, da mu uništi i da slomi Adamovo. Adamova nas vodi u pakao. Sve dok držimo Adamovu prirodu, mi smo odvojeni od Boga. Ako smo odvojeni od Boga, bez Isusa Hrista, pa zna se da idemo. Pa ja ne bih laskom upakao. I pomoć kaže, u ogino jezero, ma nema be trenutno, večno. Zato na vreme kažem, bežite iz crkve, nemojte da verujete nikoga. Samo se pokajte, klikite na kolena. Pokajanje ima tamo u psalmi. Koji veš je psalmi? Marija, 51 li veše? 51. 51 psalm. Imaš opasan psalm gdje najbolje se čovjek kaje. Operi me, očisti me od bezakonja moje. Pre tvoje oči zlo učini, Gospode Bože. To ti je nadahnuto pokajanje. David kad se molija. To je napisano u Stari Zavet. On kaže, nama treba samo Novi Zavet. Tamo kaže, kako se mi jednostavno duhovno jačamo. Ko psalmi, himnama i pesmo. Tako li piše? Viš kako su nam potrebni psalmi? A oni su pisani u Stari Zavet. Pa David možda ima neko drugo duha. David ima isto duha svetoga. Amin. David je imao duha svetoga, kao što mi primamo duha svetoga, nego što sad primamo malo jaču silu, što Isus dolazi u nas kroz duha. Amin. Pa i tad Isus dolaje. Amin. Uvijek Isus dolaje. U Stari Zavet, kad su bili oni bačeni u peć, došao je Gospod Isus, spasio ih iz peć, jer nisu treba da kleknem. Pa isto, to što se desilo tamo kad su bačeni u peć, isto dolazi vrijeme, sad će bude iskušavani, ispitivani hrićani. Da li su u skladu sa Bogom? Amin, slava ti Isuse. A što se tiče zakona, uvijek ne govrštavam. Bog mi je rekao, mlade nešto ne prilači, neki veruje. Potpisam s tobom novi zavet. Bog tamo kaže Jevrejima 8.8 da idu dani u stari zavet, da će potpiše novi zavet sa Izraelci i da će dođe spasio sa Sijona. Može nikom ne odgovara, može se žaliti od Boga. Doći će spase sa Sijona, zvati će bezmoć od Jakova. Zašto? Zato što će u to vrijeme kad dođe novo nebo i nova zemlja, da dolaze paganci da pnese, da se pokloni Gospodu nad vojskama i da slave praznih sjenica. Haliluja, tako piše.
Tamo ćete Bog da podine Jevreji i preko tije Jevreji će ponovno da utiče na paganci. Sad je Bog makar zaustavio, Jevreji su pali, ne svi, ne daj Bože, da kaže, su svi pa nalijep, neki su pali. Neke grane su odlemljene, da se vi na kalimete odmišljaju odlomljene, ali Izrael ponovo cveta, Izrael ponovo će da bude, i Isus kad je došao, rekao, ja sam postati, izgubio oca, doma Izraeljeva. Osobe, može da peni, prvo da vi kaže nešto. Svi su ponovo, to ponavljam, uvijek će ponavljam, Pavle kaže da je mnogo puta sve nešto isto ponavljaja. Starozavetni proroci koji su bili, sve su bili Jevreji. Ponoći kažem Jevreji, Izraelci, može li smeta. No, novozavetni apostoli, Jevreji. Zlatan grad, 144 družina grada, 12 vrata, 12 temelja, sve po 12. Zašto? Ulaze Jevreji. Znači, Jevreji ulaze, a poslije dolazi paganci ili sveto pismo, kad je apostol Pavle, tamo kaže on i mi, naš apostol Pavle paganac, apostol Pavle nije samo paganac, jer apostol Pavle kaže prvo Jevreju pa Grku, slava Bogu. Loše su ga razumeli apostol Pavle, zato što Pavle mnogo mudro priča. Apostol Pavle je došao i propedao pagancima, zato što je apostol Pavle znao da postoje i Jevreji koji su paganci, koji su bili rasejeni, to su 10 plemena koji su pretopljeni kroz svet. I apostol Pavle kad propedao, isto je znao da postoji Jevreji paganci, aliluja. Ne samo paganci koji su stvarno paganci, nego Jevreji koji su paganci, koji su nasledili običaje naroda i mene. Ja do jučera nisam znao ko sam, slava ti Isuse. Obožavao sam slike, prilike, hvala Gospod Isusu, Bog mi je dao mač, udario sam na rezani likovi, uvijek ponavljam da ljudi znaju rezan lik, ili neka slika, ili neka struktura, to ti je prolaz za zlo u kuću. I te zlo ulazi u kuću i korozira celu kuću. Zato treba da pogledate u kuću što imate, da li imate neke slike, da li nešto. Čak ne smije da imate sliku ni od Isusa Hristusa. Može da neki pušta film, staviti sliku od Isusa Hristusa. Ljudi, to što gledate slike da je Isus takav, ja vam jamčim glavom i zaklinjem se živim Bogom, ja sam ga vidio, Isus tako ne izgleda. Isus je svet i pravedan. Ja sam Isusa video u proslavljeno telo, on je lepotan, ima tamo ga opisuje u psalmi. Da je lepotan, Isus je car, ja sam njegov svedok i bio bi lažan kad bi kazao da tako izgleda. Isus na slike, na freske što ga prikazuju, uopšte tako ne izgleda, lažno. To je omalovažavanje lik Isusa Hristusa, ja sam ga najbolje znam kako izgleda. Širok, vatra iz oči, blisti, obalije me s njegovog pogleda. Isus je alfa i omega, Isus je lav iz judeo plemena. Isus dolazi da satre i da uništi svi koji lažno ispovedali Isusa, svi koji nisu napravili pokajanje, svi koji drže lažnu nauku i svi koji obožavaju nekog čoveka i neku lažnu nauku ili neku filozofiju ili zamisao o čoveku ili neku teologiju koju su naučili od čoveka, to će Bog sve da zbriše. Ostaće samo ljudi koji su rođeni od Isusa i osobe koje predaju život Isusu Hristusu. Isus kaže, ponovo ponavljam, dođite. Isus kaže, ne ja, dođite k meni svi umorni, žedni, opterećeni, bilo koju poteškoću da imamo, bilo koju bolest imamo, Isus Hristos, ne postoji šansa da ne može da izleči. Ja, kad sam bio neposlušan, nešto sam pogledao što Bogu nije bilo milo, dao mi je bolest, ponovo kažem, kidalo me, kida me kuk, boli, a ja kažem, Gospode nad vojskama, ne pred papu, ne pred vaš sveštenici, nema toga ništa, ti sveštenici su gori od bilo koga. Samo pred Isusom kažem, ispovedam grehe pred tobom, Gospod Isuse, ispovedam bezakonje moje, Gospodi se, jesam pogledao, jesam grešan, Gospodi, izbaci to iz mene. Isto kao što je David radio pokajanje, David ne je mi kao nekog sveštenika, David nije pozvao neko sveštenika da mu oprosti grehe, nego je direktni svoj greh i svoje bezakonje rekao Bogu, Bože, pred tobom sam učinio greh. Slava ti Isuse. Nemo da me laže oni, dođite u našu dominaciju, u katoličku crkvu, mi imamo Franjevci, mi imamo popov, ma kaki bre popovi će ti ispovedat greh, jer kad su oni gori od bilo koga. Slava ti svaka čast koja je rođena od Boga. Slava i čast koja je rođena od Boga. Upamtite, ponovo kaže, braću, koga je Bog pozvao? Ludo. Bo je čudo možda. Ludo je Bog uzeo. Odbačeno. Prezreno. Nikako. To Bog uzima. Ludo. Na ono vreme kad sam vozio motor, napada miliciju. U ono vreme su bile fukare komunističke, srpske, napadale su me. Ja vozim motor i kaže lud da ga ufatimo, da ga vodim u ludnicu. Vozim motor na zadnji točak, udarim petokrakam odleti. Svi kaže da sam bio lud. Ali tamo kaže, gledajte, braćo, vaše prizvanje, koga Bog
uzima. Kad je došao Bog, koga je uzeo prvo? Carinarnici su bili u to vreme najveći bludnici, uzimali su pare i pljačkali su izraelski narod. Naplaćivali su porez poviše, znači prevaranti. Bludnice su bile bludnice kako sve što kurve. Jel Bog uzeo to? Za koga je Bogu došao da spasi? Što misliš? On je što čita se to pismo, što ima samopravednost. Da? Pa su kurčeva kad kaže, ne, ja sam bolji od tebe, ne dotaci me, ja čitam zakon, ja nema toga ništa. Što je Bog uzeo? Šta je uzeo Bog? Odbačeno, prezreno, ludo i ništa. Slava ti Isuse, ništa. Danas Bog kaže, brat mladine, ja uzimam ništa. Zašto uzima ništa da postrami ono što je nešto? Jer ono ništa uništit će ono što važi kao nešto. Slava ti Isuse Hrista, razmišljati što Bog će kaže. Šta je radila lava bunica carina? Što je prolaza novi zavet? Da je Isus milosti. Koga je spasio? Isus. Je primila uhode sa mirom. Odakle ona zna? Ona pravi bludne radnje. Ona pravi biznis, ima pare. Kurva, rava, bludnica. Nikog ne gleda. Mi smo bolji, mi smo sodomljani. Ona nikakva ne je odbačena. Prozor koji pije tamo na zid. I kad slušaju uhode, što je kazao? Kaže, ja znam. Odakle žena koja radi bludne radnje zna. Ja znam da je Bog dao ovo mesto. I znam da je Bog otvorio crno more. Odakle ona zna? Duh živoga Boga dolazi njima, to ne su bilo govorni jezici. Ovama dolazi Bog živ, doma pravi pokajanje, ovama prima Jevreje, pomaga na Jevreje. Slava ti Isuse, pomaga na Jevreje i Bogu spasio. Amin. Nju i njen dom, možda se žalite. Albacije neki tamo koji su psali sveto pismo. Kada došao Gospod Isus i kada došao Isus, kad je hodao, ja u to vrijeme ne sam živio, ja verujem da je bio u Pičtel, ja sam isto vidio proslavljega, ja sam dobio tri faze svetlosti, Hristov lik, tri faze svetlosti u mene, Isus, nisam mogao da izbegnem Isusa, bez Isusa nema spasenja, upamtite, bez gospodara, gospoda Isusa nema spasenja, jer tako je Bog zavoleo da su u Isusa nastane sva punina božanstva, Isus je jednak Bogu, ko osoba omožava Isusa, ima odbara Boži sud, Isus je jednak Bogu, nama Otac ne sudi, ljudi nemoj laže neke, nama sudi Isus Hristos, jer samo je vas dala gospodaru Isus i onom sudi. Sve što činimo. Zato na vreme se pokajite, kreknite, kolim, kajite, gospode, mi smo nikakvi ništa, mi smo jajare, nema da misle će se svolirati na dan suda. I on faća naše misli kvarne, podmukle, zabitne misli faća. I za te misli da budemo suđeni. Zato Bog kaže ako, pokajte se, narode moji, pokajte se. I izađite, narode moji. On ima narod svugde, ima u katoličku crkvu, u pravoslavnu crkvu, ima tamo među baptisti, svugde on ima narod koji će ih čupa. Ne može ni baptisti bez čupa, ne može njihove pastori čupa, ne može ni pravoslavna crkva bez spasi, ne može ni katolička crkva, ne može ni William Brackham, ne može ni ona Loredana na Beđana, kakva prema ona koja god nju ostavija. Niko vam ne može pomogne. Ni jedan čovjek na živ ne može pomogne. Samo Isus Hristos, slava ti Isuse Hristose. Slava ti Isuse, samo gospodar Isus. Amin. Niki više. Jer tamo kaže, kad primite duha, taj duh će se doći o meni. Od koga duh se doći? O Isusu. Šta želi duh sveti? Želi Isusa. Želi Isusa, želi gospodara. Isus kaže da je čokot. Ja verujem da je čokot. Šta je čokot? On je naš život. Mi živimo zahvaljujući Isusa. Mi postojimo zahvaljujući Isusa. Nama su oprostene grehe zahvaljujući gospodara Isusa. Hvala ti Oče. Hvala ti Bože veliki za gospodara Isusa. Amin. Zašto robujemo? Zato što ne razumemo da je na krsu učinjeno. Zašto robujemo? Zašto se plašimo o Sotonu? Pa tam ne piše se plašimo. Tam kada se suprostavimo. Poniziti se pod možnju Božju ruku. Šta je poniženje? Gospode, nikakav ne sam. Ahva, kada je trebaja Boga likvidira njegov dom. Što je radija? Došao Ilija, tisućanik Izraela, Ahava, da će te Boga mu smetiti ceo dom. I kaže, Ahav se ponizi, poče polagano da hodi. To je primjer kako treba se ponizimo. Gospode, mi smo grešni, gospode, nismo nikakvi. Gospode, mi smo došaptači, mi smo nikakvi, mi smo slabi. Treba ni sila, treba ni snaga, trebaš ni ti. Treba ličnost da uđe tebe. Koja ličnost? Isus, gospodar. Šta je gospodar? Gospodar je onaj koji ima moć na tebe. Da bolje budemo da ne bude Isus gospodar, nego da budemo zarobljeni, da budemo robovi grehu. Slava ti Isuse, robovi grehu. Ima da robuje sve dok dođe punina. Ima da robuje sve dok dođe on. Sve, dok ne dođe gospodar. E kad dođe gospodar i kad se predamo, znaš što je predanje? Predajemo se. I kad se predajemo njemu, on ima vlast na nas, ali ako ne delimično, kompletno, predanje Hristu. Jedini koji ugađa Bogu, jedini koji ugodio Bogu, jedini koji je mogao drži zakon, to je Isus. I kad dođe Isus, ti će drži zakon bez premca, ne ti. Živ Isus kroz tebe, aliluja. Zato sam dopio tri fade svetlosti i kad sam ponosio da ponovim se, kad sam bio u Čiliju, zatvoren u zatvor. Bio sam zatvoren.
izlaz nema. Komunisti, u to vrijeme su bili komunisti, u to vrijeme bio Tito, peder na vlast. I kad je bio te komusovac na vlast, oni su mu osvodili u ime naroda, ma kakav je narod, narod nema ništa od naroda. Oni su mu osvodili samo radi formalnosti naroda, oni su mu osvodili po njihove želje, koje nije odgovara. Kad sam bio u zatvoru, rekao sam ovako, Bože, ja sam propao. Velika robija, teške krađe, Gospode, pomozi mi, Gospode, istrguje zatvor, i zašto sam mi stelo, dao mi je svetost, trifade svetlosti, Hristov lik, i posle sam bio zbunjen, kad sam izašao iz tela, i to je duhovno telo koje tišao gore na nebo, zašto mi je Isus dao njegov lik? Tamo kaže da mi, bez Isusa Hristusa, ne može da budemo sinovi Božji, jer je on prvenac mnogo mogom braćom i nisam znao dugo vremena da Bog ne otkrija. Morao se da primiš moj lik, drugi reče, morao se da primiš moj život, da bi bio efikasan u svemu. Krštenje duhom svetim, Isus u tebe, niko ti ništa ne može, ponovno ponavljam. Kad je Isus u tebe, Pavle kaže, ne Pavle, nego David kaže, kad udari neprijatelj, oni beže. Potom znam i vidim da je Bog u meni. Amin. On je uništio Golijata. Mi imamo mnogo Golijati. Mi imamo problemi, to su se Golijati. Ali David je slistije Golijate i mi kemo Isusa Hrista, gazimo Golijati. Šta su Golijati? Naše problemi, naše pitešljenost, naše nevolje, sašta, okolnosti, to su se Golijati. Ali tije Golijati padaju u ime Gospoda Isusa, kao što je David zgazija Golijate i skidao ga je. Tako mi kidamo. Ko je uništio Golijate kada je došao, kada je David srčaja? Živi Bog koji je živio njega, Gospod Isus. Večni Bog. Jel ne može dvojimo Isusa Hristusa? Ili Isus, nešto je rekao? Sa mnom je onaj koji je poslao. Znači, u Isusa postoji Bog. I da to kaže na Filipa. Ne, kojega beše? Filipe, zar ne veruješ? Da sam ja u osjed otišao. Da, kaže, cijelo vrijeme sam sa vama. Još me niste upoznali. Filipe, zar ne veruješ sam ja u Otcu i da je Otac u meni? Kaže da je cijelo vrijeme bio s njim, nisu ga poznali. Kako nisu upoznali? Zato što su na teles naše gledali. Mi neke stvari ne možemo da razumijemo. Dosta stvari ne možemo da razumijemo. Dok dođe Duh Sveti, kad dođe Duh Sveti, on otkriva nam dubine Božje. Koje dubine? Šta je u Bogu? Čovječi duh otkriva šta je u čovjeku, a duh Boži otkriva šta je u Bogu. Zato nam dava duha, da razumimo pisma, a ne samo da razumimo, nego da to je razum prenesemo drugog čovjeka. Da li je Bog nepravedan? Pa kako može da bude Bog nepravedan? Jako vas sam zavrljao, Isao sam ovo mrzo. Pazi ljudi, pa nisu sva deca Božja. Ima deca i sotonska. Ete kaže da je jako vas zavoleja. I zavoleja ga i voli ga. A Isava sam omrzio. Pa još kad je bio u utrobi, Boga ne podnosi. Još kad je bio u utrobi, jako što radi, jako dete što radi, vata Isava za petu. Što je to? Ljubav Božja. Još da se nisu rodili, učini zlo i dobro. E, mi smo odlučili. Pa ko će odlučiš ako Bog ne odlučuje? Be, ljudi, moje folira neki. Ja sam odlučio. Pa ako odlučiš nešto, ako se moliš, pa to je promisao Božja, pretpostavka sveta, ako ti Bog dade njegovo seme, njegov kod, ti će ga slaviš i veličaš bez obzira. To je ona bludnica bila bludnica. Ona bludnica, sećamo oko bludnicu, kako mi uči Bog, hvala Bogu, munji to brzino. Mladene, ona bludnica je napravila bludne radnje. A pre postanka sveta Bog zna da će napraviti bludne radnje. Ako Bog ne zna, onda nije Bog. Pre postanka sveta Bog zna, to niko ne propoveda, znam da je smrsko. Pre postanka sveta Bog je znao da će ona da bude uhvaćena na bludne radnje. I da će dođe pred Hrista, koji je vas bezgrešan. Pa šta Isus zna njihove grehe kad je pisao dole? Šta je pisao? Možda je pisao njihove grehe. E on zna njihove grehe. Ili je stao kolu srce da svi budu grešni. Da svi se osjećaju oko grešni. Koja je vas bezgrešan neko osudio? U stvari zavodnje je bilo na primjer kad se ona fatio da se zapali. Ili da se kamenuje. Bilo je tačno to. Ali oni su prijeli priljubi Izraelci pa su prinosili žrtve. I Bog je došao sad Isus da to raskrinka malo, da malo objasni. Ko je od vas bezgrešan? Pa što gubio osuđujete kad ste vi možda dvaje žene tamo obležali? Žena osudiš li te, kaže Isus, ne. Ona kaže, ne, Gospode, ja te osuđujem. Zašto ga Isus osuđuje? Ko može da bi to protumači? Hajde, uđite u promisao Božje, pa nemate duha. Pa ne može da ga osuđi, da se što postanka sveta on opisao u knjigu života. On ga ljubi. Pre postanka sveta ga on ljubi. I može ne da ga osuđuje, može što ona kurva, ali on ga ljubi. Eve, David, pre postanka sveta je preodređena, bude voć narodom ovom Izraelu. Tako li je bilo? A Vasalam je te da pobije to. A Vasalam je da gnaja vojsku, njegov sin. Da poremeti taj plan. Da David ne bude. Ali Bog kaže, on, ja njega ljubim. Kad je odbacija Saula, ili plakaja Samuila. Samuila plakaja zato što ne neke stvari razumije. Ja ne da ga umožavam, ja sam čovjek isto ko on. Zašto je plakaja? Zato što je voleo da Saula. On kaže, ja ga odbacim. Viš kad Bog neko odbaci,
Ali podigod, u Božji plan je bio, poslije Saul Samuilu ukopčao, u Božji plan je bio da Saul toliko bude, da ga pomeri, da odbaci, kaže, da ga odbaci i da stavi Davida. I on će učini, kaže, David, sve što je meni u srcu. Kako može čovjek da učiniš sve što je Bog u srce? Amin. Bog u srce. Bog nešto drugo će kare. Bog nema srce ko što mi imamo, nego nešto drugo je to gledanje. Nima sila, snaga. Što je meni u srce će učini? I David je sve učinio. Zašto Davida Bog ne je uništio kad je napravio ubistvo? I on ubio, preko ovija drugi. I lego s njegovu ženu i dete ga napravio. Zašto ga nije ubio Bog? Pre postanka sveta, Bog zna da je David njegov. Aliluja. Jer tamo kad je trebalo se pomaže, i kad je išao se pomaže sa suljenicu i bilo pomazanje da se primi Duha Svetoga, krenela je Samuilo. I kaže, možda ve, Samuila je dolova telesno. Kad kaže možda, drugo kaže taj, znači duh mu otkriva. Kaže možda ve, na telesan način, zato što on mislio da će Bog da postavi ponovo cara, da bude veći od glavu od svi. Kaže, možda ve. Kad išao da pomaže suljenicu, a Bog kaže na Samuila ovako. Čovjek gleda na oko. Što je Samuilo radio? Gleda na oko. To je poučeno da gledamo na oko. Ali nije dobro da gledamo na oko. A Bog gleda što je na čuku. Na srce. I bludnik, i sileđija, i napadaja sam miliciju, i bio sam se, išao sam po zatvori, spištolj su me gađali, evo ti ljubav Bože što je, na jedno mjesto krade motor, u to vrijeme, krade motor na čovjeka. To vrijeme je bio Tito, bilo je pozajmljivanje, takav zakon bio, sad ga uništiše za zakon, to je bio opasan zakon kad bio Tito, ja ne sam podnosio Tito, ali bio bolji zakon. I ja krade motor, izlačim motor, tamo da ga izvučem gore čovjek punija pištolj, ja sam ni videa, pun šažer, tetejca, vrađa. To su voleli mnogo komunisti da nosim tetejci, te komunističke fukare, što su dali red da će pravim zemlju, to je već uništi gibo. Jer su govorili da je ovo otačbina, da je ova zemlja. I kad je u vojsku dovali, su zakljeto da brani zemlju. Zato je sve što se dešava, deca gine narkomani, je sve najgore. Bog je dao vladari da ga muči. Amin, slava ti Isuse. I vadi pištolj da mu ubije. Ja tamo oni izlazim dola, a tihi tana glas mi kaže, dobro ime, kradem. Gazim Božju zapovest, kradem, priznam. A tihi tana glas, Duh Sveti u mene, ja kradem, pazi ljudi. To je milost be. I Bog kaže svjedočiće, svjedočim, uvijek će ponavljam. Krade motor, ponovno pričam. Gazim Božju zapovest ne ukradi. I krade motor i vlači tamo. I zlači motor, kaže, baci se u stranu, kaže, već ćete kad je spištolj. Ja se bacam u stranu, se bijam brz ko munja, ko David. Muri ko David isto. Bum, u stranu se baci metog i pored glavu. Brbrb, promašiše me. Zašto? Zato što me ljubi. David je naprija prilio svoju ženu. Zašto ga Bog ne ubije? Zato što ga ljubi. Amin. Ljubi ga, jer kad te ljubi, on te sačuva. Pa kažem ponovo, možda neki ne razumije, brzo pričam da se ljudi ohrabri. Krade motor, a Bog kaže ne ukradi. A Bog kaže baci se u stranu i promasruje mi metkom. Haliluja! Čuo me Bog, jer je znao Bog da to čini mu u neznanju, u nevjerovanju. David je znao, ali pa mu Bog oprostio. Jer nemoguće da mu Bog mi je oprostio. Jer jagnje je zaklano pre posljednja sveta. I kaže, Bog je podnio tvoj greh, on je samo pročitav, pa ne ja njegov greh. Kako podnio njegov? Zato što je jedan je zakonom prepostavljeno sveta i krv Hristova ga čisti. I starozavjetni čisti krv Hristova. Ili taj događaj, jedan je zakonom prepostavljeno, to u Božji promis sve odigrano. Je lepo tamo malo prekaže. Vi koji ste vaskrsnali s Hrista. Kaže da ste vaskrsnali s Hrista, se već nalazite gore, a živite u telo. Amin, slava ti Isuse. Svaka osoba koja primi Isusa Hrista, on je već vaskrsnao u Hristu, on se već nalazi kod Boga, on se u Božji promis nalazi kod Boga, u njegovu život, u njegovo srce, Boga ljubi, slava ti Isuse, izgubljeni sin. Pre postanka sveta bio preodređen. Amin, to je priča, ali taj izgubljeni sin je bio preodređen od Boga pre postanka sveta, on ne bi naprija pokajanje. A pokajanje ne je samo onaj, kajem se, pa ponovo grešim. Pokajanje je izmjena misli, bam, je on ne ostao na to mjesto. Pokajanje je izmjena misli. Kajem se, Gospode, David što je radija? Kajem se, Gospode, bezakonje moje, sad i poslije David je izmenjen bija. Poslije David kaže, pogledaj moju pravicu, pa kako može David da donese pravicu ako nije pravicu? Ne, Isus radija, pa kako može David da kaže, Bože, pogledaj na moju pravicu. I neki čita, to je poslije u pece počne da bude legaliste. Ja ću činim kod David, pa ko će činiš kod David kad je u njega Boži duh? Hristos u njega. Amin, slava ti Isuse.
I kad kaže David činim pravicu, kako može Davidovi čovjek tamo na prijatelj, nego on omalažava, ja sam gori njega, na prijatelj tamo preljubili gnaja sa ženom, poslije kaže čini pravicu, pogleda na moju pravicu, kao da on to čini. Ljudi, mi primamo Duha Svetog i objasnim to što kaže David. Mi primamo Duha Svetog i kad činimo neka pravedna dela, ne mi, nego kad čini Duh Sveti pravedna dela kod nas, Bog nam uručava tu pravednost Hristova, jer on živi kod nas i on nas akumulira. Jer ti neki akumulator ga napuniš, on ima struju, ne može pokrene kola, ja znam oko to, ja sam mehaničar. Znači, mora se punimo kako kod Isusa Hrista. Zato kaže, ne malakšite ili kaže, ne žalostite. Kako žalostimo Duha Svetoga? Sa zglupi razgovori. Kako žalostimo Duha Svetoga? Sa zbudalske rabote. Kako žalostimo Duha Svetoga? Kad ponavljamo neke stvari, bludne radnje, pričamo što oni bludno radi, a Bog kaže, ne spominjite ono što oni tajno rade. Nemoj da spominjite, ne žalosti Duha Svetoga. Kaže definicija kako se žalosti Duh Sveti. Jarost, gnjev, srdnja. Pa ja to, ja kod mene se dešava to. Sve me Bog uči, da li to lepo, da li to lepo što radi. Ali ja kad bi kazao, neću to da radim, ja bi onda bio legalista, onda bi bio mrzak Bogu. Ja kažem, Bože, ja to radim i nekada hoću da psujem, ali ti si moćan, ti ćeš sve da slomiš u meni. To je dobro. Ti slomi u meni. Haliluja. To je dobro. Ti slomi ti lanci. Ti slomi da ne psujem. Ti slomi da se ne gnjevim. Ti slomi. Ti živi. Tad Isus živi. Zato kaže David. Ti, kaže David, slab. Po tamo kaže da se punimo kod psalmi, David, kod psalmi, kod himni pesme. Kako to je slabo? Slabo. Kako mora bude slabo? Kaže David, kaže ovako. Gospod širi korak moj. Što je sa to? Kako to Gospod širi? Ne živi David. Ne hoda David. David samo pruža noge. Kao dete kad hoda, mama ga drži. David ga, Bog živi u njega. Kao neko dete kad ne može da hodi, mami se mu pomaga, ajde sinko, korak po korak. Na svako dete, ja ne sam žena, ali znam kako je. Svako dete, prvo što mu je najteže, prvo mu je prvi korak. To je oslobođenje. Tako ti je isto duhovnost. Prvi korak kreneš i kažeš, Isuse, vodi me. I on crćuje tvoje koraci i zato sam studiraja i razmišljaja i Bog mi otkrio što kaže David, ti širiš korak moj. Kad je počeo Bog da mu širi korak, nema više urija, nema više lepotica, sviđa mu se, nema više želje tela, nema više da šeta po balkon gore da, ne, da si misli bez veze. Osoba kad ništa ne radi, njega mu odlazi normalno misli, svakakvi misli. Osoba kad čita sto pismo, kad pročava sto pismo, kad moli Boga živoga, on čita, proučava, interesuje ga. A drugo, kad se on pušti mozak na otavu i živi po želje srca svoga, milion formacije demonske ima da budođe. David je Boži čovjek. Tamo se ratuje, nego osuđujem, ratuje se, vodi se rat, a on šefta po balkon. Ma nego osuđujem, nikada neću osuditi, zato što ga ljubim, zato što je rođen od Boga, Boga najviše posle njega. David bez šeta i mi šetamo nekada kao on. I svašta ne dolazi u glavu. Samo što ne samo na položaj kod Davida. Kad bi bili na položaj kod Davida, ne bi uzeli samo jednu, možemo uzeli poviše. Amin, slava ti se. Može li da ga osuđujemo, ali nema toga ništa. Mi bi bili gore nego David. Slava ti se. Zašto? Jer ga Bog poštije momentalno gdje je želje tela, a želje tela ili želje poželje, želje srca. Ako upotrebimo želje srca i ako upotrebimo naš razum, ja mislim da je ovako, ja mislim, što misliš be kad nema za što da vam misliš? Što misliš, brate, kad nema za što da vam misliš, ako misli Hristu ne su tebe? Brate i sestre, možete se polirati, ako nemate Isusa, vi ste nula. Može da idete u milion crkve, nijedna crkva ne dava spasenje, ponovo se vraćam tamo, ili je duh živoga Boga u mene, samo Isus, Gospod. A kad imate Isus, Gospod, nemoj da mislite da nemate Boga, imate živoga Boga. I to je nemoguće, ako me nije moguće, be. Pa kad došao što kaže, sila svevišnji na Mariju, sila svevišnji ko osenućete, osenićete sila, šta je sila? Bog. I koga je nosila ona kad je bilo u materi? Boga. Kako može svega smrta žena nosi Boga? Pa jete, može Boga, to je za vas nemoguće. Žena prva, žena koja je primila Boga, živoga, Isusa, to je Marija, ljudi. Možda se foliramo, brate, ko je bio onda? Pa on je strašno, nije satanisti, kaže, to je nemoguće, ko može žena da... Kod Boga je sve moguće, zato što mi oplođujemo se s naše raspadljivo seme, ja sam roditelj, a Bog neraspadljivo seme. I kad primimo Isus Hrista, primimo Božju reč, i tamo kaže pravorođen sve svoje, Isus je rođen, peni, pa kako može rođen, kad dole ima citat neki drugi, još nešto objašnjava, pa ima treći još nešto, pravorođeni sve svoje, Isus je stvoren, a ko može bude stvoren kad tamo kaže da je Isus pre svega, on je pre svega, šta je pre svega, mi ne možemo shvatimo, večnost. Ljudi, prvorođeni, zato što je vaskrsna iz mrtvih, a ne da ga on stvara. Jer mi ako stvara, volimo tvorevinu, onda mi smo u bulu. Isus ne je tvorevina. Kad bi on bio tvorevina, nikad ne može tvorevina da bude jednaka Bogu. Ljudi moji, pogledajte, ima mnogo teški citati, pa se pravite Isus da je slab.
Kaže ovako, u početku beše reč Bože, da bi razumjeli tamo što kaže prorođeni, sek stvorenja. Prorođeni, zato što je prvi on vaskrsnaja i pokazaje primjer da ima vaskrsenje i živo. Da ne je Isus došao, u Stari Zavet je bilo, to je potirano, u Stari Zavet ljudi nisu znali za vaskrsenje. U Stari Zavet nigdje nema da piše vaskrsenje, u Novi se vaskrsava. Isus se vaskrsaja da ne vaskrsne, da ne pokaže. Jeste stvorenje se spašavao isto, ali u Novi Zavet je Isus vaskrsnaja. Zašto je vaskrsnaja? Vaskrsnaja da ne pokaže da imamo život poslije smrti ljudi. Ja sam drobovajev, govorio sam, Bože, ja živim na ovaj svijet, ali ja će budim izgubljen, će dođe vrijeme smrti, gdje se nalazim? I on mi kazaje, mladene, bit ćeš preobražen, ja neću biti truhljen, ali slabo. Ma nešto sam ja mladen, nešto sam dobar, nego što sam da braja. Nešto sam ja mladen, čitaja zakon i bija dobar, nego sam radija bludne ranje te paja, sam se napadaja, sam macetiraja sam i žene i svašta sam radije i u nu rabotu i da ne znam, ne mogu da pričam ili mi je mrsko da pričam, ili Duh Sveti u mene, svašta sam radija i dobio sam tri fade svetlosti i se bezakonje previše umnožilo i ona bludnica je umnožila bezakonje, fatila na preljubu, ali tam ne piše da li je pre toga prvila preljubu, pa sigurno je prvila i tad preljubu, Bog zna. Slava ti se, tad je uhvaćena, pre toga što je redao, Bog znaje. Ja znam po mene, ali to nema piše to pismo, garantavo nešto ima. Ali Isus go oslo, ja isto radim bludne radnje, svašta radim. I on kaže, mladene, dosta je bilo. I kad se došao gore na nebo, kad se dobija tri plade svetlosti, Hristovi kažem, Isuse, Gospode, odakle ja znam za Isuse, Gospoda, kad nikad u ruke ne se fatija sveto pismo. Nego Bog je bio u mene, kad sam krao, kad sam u vremena padaja. Tihi, tana glas je bio u mene, ali to je bilo za mene udaljeno. Ne sam shvatio da je Bog bio u mene. I sad sam shvatio da je Bog veliku ljubav ima prema onog koga ljubi. Ono kaže, Bog ima ljubav prema onog koga ljubi. On kaže, Jakova sam zavolio, pa idi zabranite da ga ne voli. A Isusa sam mrzeo, pa idi zabranite da Bog kaže, zašto ti Isusa? Mi smo svi deca Božja. Pa ete, Jakova sam zavolio, a Isusa sam mrzeo, kaže da ga mrzi, da ga ne voli. Ljudi, moje polira nešto. Bog je ljubav, pa ljubav za koga ljubav? Koga si odabraja pre postanka sveta, koga si mu mio, to je tajna za vas i vi ne možete do Božju pravi, da je to nepravda sa Božje strane. Vi znate što je nepravda. Oči mi naše jedoše kislo grožđe, pa tamo pičali, pa da li to pravi, sve je pravedno. Može mi da vučemo proklestvo od naših otaca? Može da ne vučemo. Ali to je Isus, zato Isus kaže, Isus je postao proklestvo za nas, zašto? Pa jeste postoji proklestvo. I kad primiš Isusa Hrista, Isus je uzeo proklestvo i greh i sve kvarnoću našu na sebe, a on nije bio kvaran ljudi, on je činio samo dobra dela, pa kako izbegnemo Isusa Hrista? Ako nemamo gospodara Isusa, onda smo u mat poziciju, onda smo izgubljeni, onda nemamo spasenja, onda smo, znaš šta? Kao ona je riba kako izvuče iz vodu, kaže, i bez vazduh se guši. Mi iz Isusa se gušimo, gotovi smo. On je naš život. On je život naš. Aliluja. Zašto nagoštavam njega? Zašto volim njega? Zašto ne upućujem samo prema njega? Zato što sam njega videa. On može život i dalje. On je umre bez ludi, ponovno ponavljamo, odbačno, prezreno, ono što je ništa. I kad došli Isus, koga je vičio napadao je? Koga je vrđao? Koga je Isus nazivao zmijski porode? Isto Jovan. Koga je nazivao? Fariseji. Fariseji, zašto? Jesu tili sa studnjinu Adamu prvu da glumira, da glumira pobožnost ljudi, pobožno se ne glumira, pobožno se ne uči. E, čitam sve to pismo, ja ću to da proizvodim. Pa kako će proizvodiš, be? Pa možeš do neko vrijeme da se foliraš i poslije da ljosneš. Ti čitaš sve to pismo, ali tražiš silu. A koja je sila? Isus. Isus kaže, a kad ja dođem, odem, poslat će vam duha. I oni sam misli nešto drugo dolazi. Ponovo dolazi Isus, taj duh, bre, ljudi. Taj duh što je bio u matericu, u Mariju, taj duh dolazi ponovo. Taj Hristov duh. Ali nemoj misliti kad primite Hristov duha, da ne ste primili Boga, primati i oca i sina. Zato Isus onaka vrsta čuje pa kaže, ja i otac doći ćemo, pa ja razumijem zato što je Bog u mene. Ja i otac doći ćemo, to je živi Bog. Ja i otac doći ćemo, obitavat ćemo u vas. Ješćemo s vama, pićemo s vama, znači to je zajednica, to je milost. Kad dođe Isus u nas, drugi Adam, on je duh ko oživljava. I mi imamo zajednicu sa živim Bogom i nije nam teško ništa. Jer Isus uzima naše breme, naš težinu. On vuče naš jaram. Naši kad se stavi dva vola, onaj jaram kad idem. I mi imamo jaram, ali te jaram ga vuče Isus. On nam daje snagu. Zato on kaže, ja sam čokot. On ne upućuje me, ali mi ne razumijete, ljudi. On, ja sam čokot, a bez njega ne može ništa činiti. Bez njega smo mrtvaci, došaptači. Imamo neke iluzije, žalimo sami sebe, ulavi, šuntavi. Mi smo bez njega ništa. Mi smo bez njega pametni. Mi smo bez njega ulavi. I mi ne na šta koristimo naše razum. Ljudi, ako braćo i sestra, ja mi kažem, pa kude može mi vaš razum da ugodite Bogu?
kad naš razum je daleko od Boga, vaše misli su daleko od mene. Tamo mi Bog pokazaja kad sam se na put molio jedan krug i kaže, mladene, od taj krug misli čovječe ne probiva. Pa zašto? Pa taj krug začarani krug, satanski krug i on ve vodi folira. Ako ima duha, izlazi iz taj krug njihove misli. Prima, ja kad sam bio na vreme, kad sam to bila tihta na glas, osjećaja sam da mi neko pomaže mnogo daleko u mene. Pa ko je onda bio u mene, ko je živi u mene, ko je čini kroz mene? Isus, Gospod. Zato ga naglašavam njega, Bog večni i strašni. Hvala ti, Gospod Isus. Hvala ti za ovo, Gospod Isuse, hvala ti za ovaj šabatni dan. I Gospod, ja se molim samo za oni koji su izgubljeni, za oni koji su prezreni, za oni koji su slabi i za oni koji su ludi. Pomozi li ludi, na oni izgubljeni, za oni prezreni i za oni slabi. Jer ti si, Gospod Isus, umrao brzo za njih. Jer ti kad si došao, ti si uzeo i crnarnici, i bludnice, i odbačeno, i prezreno. To si uzeo, Gospod Isuse. Slava ti, Gospod Isuse. A nisi voleo ono koje čita se to pismo, ono koje je napumpano, ono što se zamišljava da je nešto. To si odbacio, Gospod Isuse. I ja lepo si pokazao kad se molio onaj crnarnik i onaj farisej. Kaže, ja sam dobar, ja vam ne kaže, budi. Crnarnik kaže, budi milosti, mene grešnome. Spasi svi tije koji su izgubljeni, prezreni, odbačeni, koji su zalutali, Gospod Isuse, ti ih privuči, ti ih daj silu. Aleluja.